Građani nama sugerišu ako dođe do uglavnom ne linija, nego možda ne održavanje nekih polazaka, mi sa prevoznicima koji obavljaju prevoz na teritoriji našeg grada, pričamo o gradskom i prijevodskom prevozu, smo, da kažemo, svakodnevnom kontaktu i vrlo retko se desi da se neki polazak ne održi. Ako bilo je primetbi u poslednje vreme na obavljanje međugradskog prevoza, obzirom da je prevoznik ukinuo neke linije, ali mi jednostavno nemamo ingerencije nad tim prevozom, a svakako one linije koje su već definisane ugovorom se uglavnom poštuju. Kažem, zašto kažem uglavnom, možda se desi da neki polazak ne bude održan, ali to je ipak retkost.